Na poslednjoj sednici Skupštine grada Pirota u 2018. godini između ostalog usvojeni su programi rada i planovi javnih preduzeća, ustanova, kulture i organizacija za 2019. godinu. Doneto je i nekoliko odluka iz imovinsko-pravne oblasti, kao i izmenjena i dopunjena odluka o isplati novčane pomoći mladim bračnim parovima za treći pokušaj van telesne oplodnje. Apsolutnom većinom glasova odbornici su usvojili predlog Komisije za dodelu gradskih priznanja da se priznanje zaslužni građanin Pirota postkumno dodeli nekadašnjem direktoru Tigra Radmilu Marinkoviću Gali. Najveća polemika očekivano vodila se oko planova i programa javnih preduzeća. Trebali bi da budemo svi srećni što imamo tako javne preduzeća koje imaju dobit, da li je ona 800.000, da li je ona 16 miliona. Ja moram da ispravim ovde ovom prilikom kod javnog preduzeća Komunalac, gde imamo tamo rečeno 16 miliona dobit, pa 8 miliona dobit, pa sada 800.000. Ali niko ne kaže da je naloženo da se isplati radnicima u toku 2018. godine oko 8 miliona dinara dodatnih sredstava, pošto imaju jako malu platu. To je taj socijalni deo. Znači, to niko nije spomenuo, nego samo se pitamo što nema sad dobit. Gde je ta dobit? Verovatno je ukradena, kažu. Tako kažu, verovatno je ukradena ili negde na drugo mesto smeštena. Što mislim da nije istina, treba biti realan. Odbornici SNS-a podržali su sve tačke dnevnog reda. Odbornička grupa Srpske napredne stranke je na ovoj poslednjoj završnoj sednici Skupštine grada po svim tačkama dnevnog reda glasala za. Dali smo saglasnost na program rada Skupštine grada Pirota za 2019. godinu. Naravno, podržali smo i programe rada svih javnih preduzeća ovoga grada koje uspešno posluju i rade, a naravno i programe rada raznih organizacija i ustanova kulture. Iskoristili bi priliku da našim građanima Pirota čestitamo najpre današnji dan grada, a naravno čestitamo i novogodišnje i božićne praznike. U Pirotskoj Novoj snazi ocenjuju da je današnjom sednicom aktuelna većina u lokalnom parlamentu Piroćancima novu godinu čestitala poskupljenjima. Imaćemo 3% veće cene za vodu i 5% veće cene za iznošenje smeća. Isto to se desilo i prošle godine. Tako da u odnosu na 2017. građani Pirota će plaćati 10% veće cene za iznošenje smeća i 6% veće cene za utrošenu vodu i kanalizaciju. Nismo dobili odgovor na pitanje zašto su cene povećane, tobož inflacija je glavni razlog, međutim glavno je pitanje da li su građani Pirota u odnosu na te inflatorne trendove dobili povećanje svojih prihoda. Želim da kažem da su 5 puta veće cene za korisnike poslovnog prostora kad je reč o iznošenju smeća u odnosu na domaćinstva, a 2 puta veće cene za utrošenu vodu kod vlasnika poslovnih prostora u odnosu na obične građane domaćinstva. Dakle, član 26 Zakona o komunalnim delatnostima predviđa da ta razlika ne može da bude toliko diskriminatorska. Kako ćemo mi razviti preduzetništvo i privredu u lokalu, u našoj lokalnoj samoupravi, ako imamo ovakve planove preduzeća? Slične su ocene i odborničke grupe Najbolje za Pirot. Ono što je karakteristično za ovu sednicu je odbijanje vladajuće većine da najpre stavi na dnevni red jedan jako važan dokument, a to je izveštaj Državne revizorske institucije o poslovanju javnog preduzeća Komunalac za 2017. godinu. Mi smo smatrali da je neophodno, s obzirom na brojne primedbe koje su u tom izveštaju iznešene, da ovaj lokalni parlament razmatra taj izveštaj i da iz njega proisteknu zaključci da bi poslovanje tih preduzeća u budućem periodu bio bolje. Građani Pirota u novoj godini dobit će poskupljenja što se tiče usluga javnih preduzeća. Mi smo na osnovu izveštaja iz prethodne godine smatrali da nema potrebe da dođe do poskupljenja, već da se racionalizacijom poslovanja može doći do istovetnih cena komunalnih usluga, da građani ne bi osetili to u svojim budžetima. Evo kako to komentariše predsednik Skupštine grada. Mnogo je neistina, da ne kažem laži, ali ja i kažem i laži, izrečeno. Zatim, neznanje u svemu tome, proizvoljnih priča, tako da smo danas se mogli naslušati svega i svačega. Bila je ovo posljednja sednica Skupštine grada Pirota u 2018. Lokalni parlament je u ovoj godini zasedao 7 puta. Na dnevnom redu bilo je oko 90 tačaka. Interesantan je podatak da su za pripremu materijala za sednice utrošene 2 tone papira.